prestani da mi kradeš čekić, bre. Ostavi, pa nađi svoj čekić. Služi da ti kažem, uzasi mi čekić. Evo ti čekić. E, to je moj čekić. Evo ti, daj to meni moj. To mi tata kupio. Daj mi taj moj čekić drugi. To mi tata, ovo je čekić od 70 dolara. Zlo u tebi ne spava, luža si moja navika. Glava puna nemira, ja bio sam ti prediga. Do cilja sredstva ne biraš. Dan ljudi. Dobrodošli u ovaj video, lajkujte ga, subscribeajte se, pomozite nam da sakupimo watch time kako bi mogli krenemo da zarađujemo novac. Stigli smo na posao. Vi koji pratite ovaj serijal sigurno ste videli da sam baš u velikim dugovanjima, plaćao sam i sve i svašta. Baš sad kad je došla zima, prošla sezona, umeđu vremenu smo morali firmu da zatvorimo zbog renoviranja i sve mora biti po, što bi se reklo, standardima. Tako da nismo bili u mogućnosti raditi kući, zaraditi novac, nego smo ovde zarađivali tek toliko da bukvalno imam da platim tih 100.000 što se tiče sudskih troškova, što se tiče interneta, raskid ugovora i slično, i da jedemo. Također, ako želite da nam donirate, možete nam donirati PayPalom. Evo sad, kako nema toliko lišća, možete vidjeti šta smo uradili. Ispod svakog videa imate u komentarima linkove od svih delova, pa kao i na ovom videu imat ćete u opisu ćete imati također sve delove. Evo ga majstor tu, pokrio mašinu, padala je baš kiša. Malo je pokisla, nije strašno. Da. I s obzirom da će ovaj video izaći pre nego što izađu sledeća dva, gde sam snimao šta smo gore uradili, ovaj video će biti 10. deo umjesto da bude 13. zato što ću ovom delu da vam pokažem šta smo sve uradili ovde, kao i što sam rekao da ću... Nikada niste bili. Da. Pokazat ću vam sad i objasnit ću vam šta smo sve mi to uradili. Dok smo bili tamo gore i mnogo toga nisam stigao da snimim zbog telefona koji je napola mrtav takođe. Postavili smo ove lajsne, kao što vidite tu, čime smo zatvorili taj prostor između naših ragastoa prozora i zida. Takođe smo stavili ovo ovde lepu lajsnu i tu će doći, dovde će doći malter. Takođe, pored toga, smo i ofarbali to jednom ili dva puta, treba će još jednom. Na svaki jedan prozor smo to uradili. Takođe, ovde smo isto, kao što vidite, namestili i stavili lajs na ove što vidite tu. Ovo je još jednom ofarbano bilo i ovde možete videti kako sad izgleda ovo kada se takođe zatvorilo s ovim lajsnama i tu nove stubove. Prilično fino izgleda. To je urađeno svuda. Sad ću vam kažem, ovo je majstor radio. Čini mi se da je i ovo ovde seko, ja sam kucao. Ovo sam ja uradio ovde, ovo ovde takođe sam sredio. Majstor je takođe stavio ove pod prozorne daske. Ako vam išta nešto treba, stolarije, slobodno se javite. Pod prozorna daska, ono što se ovde takođe još dodatno desilo je veliki problem. Kako kuća tone, ako ste gledali prošle videe, ovaj ovde ragasto nije ravan, nego se iskrivio, evo, ne znam, malo se primeti ovde, dobio je stomak ovako,
I onda kada smo stavili ovo pod prozornu dasku, ovde se pojavila velika rupa. I onda je majstor tu teo da ubaci neku lajšnu vamo tamo, ja mu kažem, ako je ovde rupa, skini samo na ovaj kraj, i na ovaj kraj malo on je skinuo i to je lepo leglo. Takođe ovde smo isto stavili, ne znam koliko se vidi od ovog svetla, smo isto stavili ove lajsne, svuda. I ovde smo ovako lepo zasekli. Imali smo malo problema što se tiče lajsni na ovoj ovamo strani, sad ću vam pokažem. Ovde, zbog, znači ova lajsna ovde treba da je na stubu. I onda kako je ona išla tu, vidite ove cigle sam morao da skinem kako bi ovo prišlo. A ovde se može videti isto to, ali ovde nisam mogao ništa da uradim, jer bi morao sve cigle da udaram, da lomim, što na kraju ne bi bilo najbolje, pa se zato i vidim malo ovaj prostor. To će na kraju da se izmalteriše, pa se neće ni videti. Takođe ovo gore, vidite ovo tu. To sam sve ja zatvorio. Ovde mi je ostalo da ukucam eksere u ove lajsne što drži ovu konstrukciju. Takođe imam video i za to kad sam radio ili nemam, nisam siguran. Znam da sam par dana bio u jako lošem stanju što se tiče zub me nešto bolao i onda nisam mogao ni da snimam ni da pričam toliko, otekao sam sav. Što se tiče ovih pukotina i to, i dalje sve živo puca, krivi se. Zato smo i bili na tavanu tamo pokušavali da zaustavimo tonjenje temelja. Evo da vidite šta se desilo, ovo je sve puklo. Takođe, kod svakog oluka, vidite ovaj oluk ovde, oni su postavili oluke, na primer tu, tamo, i sve unapred na istim delovima, voda je curila tu dole, podlivala ispod temelja, i onda je sve to počelo da tone. I onda smo mi stavili ovako lim, prokopali kanal tamo gde ide voda, svugde, napolje. Sad ću ovde da vam pokažem isto, ovde nema, evo, tu je napolje, vidite. Isto i evo tu ima jedna cev koja je kod ovog oluka, kod svakog oluka smo namestili isto to. Vidimo da neke cevi, ne znam, ove cevi nisu bile tu. Ove dve cevi tu. To je tata stavio. Šta će to tu? Pa kad je tijek se radi staviti kad je bilo nekako sumnje. Aha, dobro. Što se tiče prozora, kako otvaraju i zatvaraju, ja sam ih podešavao par puta, međutim, vidite, i dalje kače, jer to i dalje tone, sve da se krivi, a vidite, sad ovaj ne može ni da se otvori, ovde je otvoreno, a ja ne mogu da ga otvorim, tako, sad ne može ni da se zatvori. Vidite koliko je to palo, ljudi moji, da ne može se zatvori, a vidite, jako velik problem i ovo sam snimao već par puta da sam sređivao, međutim, čak i ovde, vidite kako je to palo. Ne može ni se zatvori, ja dva, tamo napred da se prozor iskrivio, verujem da će na kraju doći do pucanja stakla, zato što se sve živo krivi i ono ne može se zatvori, bogati. Mora kolenom, brate. To nije dobro. Ova vrata takođe, vidite. Vidite. Uopšte ne diktuju dobro, sve se živo krivi, pa smo odlučili da ubrzamo poslove, završimo ovde što pre moguće i bežimo. Vidite kako to se ispucalo. Ne znam da li gore imam svetla, pa ću sad da vam snimim i gore šta smo uradili.
Da vam pokažem odmah, kad već pričam, da vidite sve šta smo uradili. Stigla i kafica. Ovde sam vam rekao da smo farbali ovaj gornji deo. Majstor je ovde, ja mislim, juče, ili tačnije prošli put kad smo bili, radio ove isto podprozorne daske. Vidite ovde. I to je sredio sa purpenom. Znači, purpena može da zalepi to mnogo dobro ako znate kako. Znači, nije samo da prsnete pa da stavite, ima neki proces i to ću vam pokazati jednom prilikom kad se bude ukazala. Eto ga, majstor je tu. Verovatno nam sad majstor računa koliko ćemo zaraditi, ne znam. Ali ja ću da odem gore, mislim da ima svetla da vam snimim šta smo gore uradili i da vam objasni malo, ako ima svetla. Ne može to da se snimi, da se gleda. To ne zna niko da radi. Ne znam. Pa daj da snimimo. Nemoj da snimiš, to je moj majstor radio pre 35 godina. I to ne... Tako se preradilo na tim starim kućama. Jeste. A ovi novi mlađi ne Ne znaju može za da to. Pa dobro, eto, taman ljudi da vide. Ima se radi. Ne ljudi... može da vide, dobi ideju, onda znaju, oni su onda majstori. Pa dobro. Ne može. To ne zna niko i gotovo. E, dobro. Ajde da vidimo. Nemoj ono dole da pokažeš, pripremu. Ništa. Čekaj, majstore, pa polako da vide ljudi. Moram da pokažem. Nemoj dole pripremu da pokažeš. Šta, to što leži dole? Da. Dobro. E, ovde ljudi, vi to sad izgleda kao rudnik. Ono što smo mi radili jeste... Ovo što, inače što smo radili, stavljali smo ovo A, kao što vidite, na svaku jednu gredu koja ima. Evo vidite. Razlog tome jeste baš taj što su ove grede, vidite ove grede, su toliko trule, mekane bile, da mi kad smo kucali eksera, ove 15-ke ovde, a ono se sitna prašina pada i sitna prašina pada i videlo se da tu ima ovih termita i slično. Morali smo da ojačamo krov ovako i onda smo, kao što vidite ovde, uglavnom sam ja ovo sve sekao, usecivao sam grede ovako, vidite, i stavljali smo podupirače. Ovi podupirači stoje na zidovima dole. Znači, jedan zid je tamo, drugi zid je tu i onda ovo stoji na zidu. Evo, tu se vidi greda. Jedna greda ide odande do tu, a ovo ide odande na tu. Tu je, znači, ovde je jedan zid i onda on, kako smo mi ovde pravili pritisak, ovo stoji dole, krov smo morali malo da dignemo kako bi smanjili pritisak na ovu stranu i na onu tamo stranu zbog same težine, jer ovaj crev koji je stavljen je mnogo teži od onog što je bio. I počelo sve tamo da tone, da propada, kao što ste videli. Da bi sprečili to tonjenje i pucanje zidova samih, znači zidova, mi smo rasteretili težinu na onaj prednji deo koji tone, koji ste videli da tone, sve se krivi, prozori ne otvaraju, zatvaraju, i uradili smo ove podupirače da dignu malo taj krov i da težina više bude na samom zidu gde je temelj jak, čvrst, stabilan. I tako sve do kraja, kao što vidite. Otprilike to bi bilo to, vidite, svuda ima to, ovde ima ovo i ima još da se radi. Verujem da ovde gore nećemo raditi ništa više. Teli su oni da stave neke, kako se to kaže, kad se iskopa kod temelja, ove potpore dole, kako se zovu, Boga mu, stope. Međutim, ne znam da li će to raditi majstori, bilo je dosta majstora ovde da vidi šta kako, rekli su
Neki su rekli da je ovo odlično, neki su rekli kao da to ne može tako. Mada kada se malo bolje razmisli logično, ovo ništa ne šteti, nije ništa previše dignuto. To je ako je pola santimetra dignuto, baš iz tog razloga da ceo teret bude na zidovima, da je temelj jak čvrst, a ne tamo da bude kao što je na primjer na ploči na zidu, pa onda da propada. Jer ove grede ovde što vidite što idu ovako, one idu skroz do onog prednjeg dela novo izidanog, prave teret i onda guraju ceo temelj dole. Ovde vidimo neku deformaciju. A ne, to je... Ovde je crep otišao. Malo se digao, nešto se ovde desilo tu. Ali, otprilike, to je to. Ovde je bila jedna rupa, nju smo zatvorili. To je ona soba da sam snimio dole, da je sve od drveta. Plafon. Tu smo stavili parapropusnu foliju, stavili smo staklenu vunu, stavili smo drvo preko i onda smo zatvorili da ne upada tu prašina. Tako da, otprilike, to je to što smo uradili. Pogledajte u nastavku videa šta ćemo dalje danas da radimo, i uživajte u nastavku. Ovde nam se roštilj polako krčka. Najviše volim ova krilca. Mislim, obožavam ih. Lepa su. Volite vi krilca, ljudi? Trenutno sad trebam da rešim ona vrata na kraju, potrebne su mi lajsne. Ovde ću da oborim ivice na ove lajsne kako bi tamo na ona vrata stavio. A pre nego što krenem s tim, samo da pitamo majstore na brzinu šta on radi trenutno. Majstore, a krećeš? Dobro. A što skidaš to? Pogrešio sam. Aha, je li velika greška? Nije. Znači radiš dupli posao, što bi se reklo. Da. Ali dobro, pa nisi ti pogrešio što se lajsna, što ti se ne sviđa sad. Prvo ti se svidela, a sad ti se ne sviđa. Kako to? Dobro. Idem ja da oborim ivice na ono i da sečem tamo lajsna. Nije lajstvo u pitanju, ljudi moji. Ja mislim da se to iskrivilo, jer se sve živo krivi od tereta i to. Pokrepiva greda, ja nisam vidio da ima ovdje ima krivina. Vidimo. Ja Aha, vidim. klacka, da. I ovo će ovdje ispraviti. Aha, jasno. Dobro. Agi, aj dođi da me snimiš malo kako sređujem lajsne. A? Imaš mi radnika. A, pa kako. Ništa, danas kad dobijemo platu, platit ćemo. Evo, ovde ćemo da oborimo ivicu, ima ovde oborena, ovde nije. Evo, kamerman, izvoli. Samo mi guzicu da mi snimim. Kaj se guziš? Ja se ne guzim. Guziš se, guziš se. To što vi gledate tamo gde ne treba, to nije moj problem. Nego čije? Ovo što gledaju, tamo gde ne treba. Namerno. Ti rekao da kaže guljaš? Ništa, gunat ćemo ga direktno ovde. Ma nisi ni struju uključila, nisi ni mašinu stavila u struju. A dobro, donjela su, tako. Vidi, da se ovako ostavljala, a? Ovaj kabel, vidi.
Ti si tamo na pauzi dok se ne raskole. Ko je na pauzi? Stisni pauzu da imamo memoriju Boga. Evo, uspeli smo. Aj, pomoćni radnik mi nije pripremio ovaj kabal. Sad je bio vezan. To namjerno da se ja još mučim. Pa ćemo da oborim ivicu i pićemo. Trebaš da se mučiš. Drži ovo, spusti dole da ne smeta. Tako ćemo da uradimo sa svim lajsnama, ošmirglat ćemo ih i onda ih tamo kucamo. Pa se vidimo kad budemo stigli tamo da ih kucamo. E, Magi, moja ženče, najbolja ženče, ne bi je menio za 10. Ja ostao joj prija, a što joj godi? Ako trljaj, trljaj. Samo nežno. Prvo nežno, pa posle koćeš možeš i grubom. U stvari ne, prvo grubom, a posle koćeš možeš i nežno. A i ne moraš ako je lepo. Evo da roštilj se polako peče. Trebamo vremena, ovaj roštilj se pali i gasi. A ja sad idem da pripremim mesto da... Daj meni, ja ću ti idio, šmirle mi ono. Ček da smanjimo muziku da ne dobijemo copyright. Da ono šmirilo one lajsne, da mi samo spremi, pa... Nek ti dodaje tu. Ima miševa, a? Ne. Au. Tiš bolje da ih ređam. Ima veliku. Ovi ekseri trebaju da se izbiju, a? Stvarno ima govno od miševa. Ja ne vjerujem da oni idu u staklenu vunu, idu? No, idu, gdje je. Daj. Daj mi jedno govno da vidim. Jest. Držim govno od miša u ruci. Ima ih, kako ih nema tu, bre, piš. Ma da. Da, ali ovo si ti novo radio zatvara, oni su tu došli. A vidi ta greda koliko je trula, ju, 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 ju. Pa tu je skroz trula. Čekaj, bož da... Ne, da treba stavim kajli. Ne treba stavim kajli. Dobro.
prekida da pojača. Sad je bolje, a? Bolje, sad je. Sad je deo je. Izbacimo, ja vam želim. Ja ću ovdje da isečem ovu kurpenu i tamo na magi sredi lajsne i onda ćemo stavljati lajsne ovaj, znači tu, tu i tamo. Ovu rupu ovdje što vidite, to isto treba da se zatvori, međutim, to još nismo ništa dogovorili, to će biti dodatno ako se klijent odluči da se uradi. Prestat ću sad sa snimanjem, pa ću da vam snimim kad ovo isečem i kad dođe Agi da pomogne sa snimanjem, ja ću da kucam. Također ovdje ću ukucati eksere. Ovdje ima lajsna, pa ima ovo, a iza smo ukucali tu pripremu, dole pripremu i tamo. To ću vam snimiti sa spoljne strane. A može da se vidjeti priprema. Ja, to je priprema tamo. Svijeska muzima? Da. Dobro. Mi se možemo držiti tako telefon, znaš, zbog kretanja tamo kad je ito. Dobro. A problem. E, ovo sam isekao ljudi ovu, kako se zove, purpena. Sad ćemo da ukucamo ove lajsne ovdje. Što vidite. Ovako. Čisto da vam pokažem kako kucam eksere. I onda ćemo staviti lajsne. Lovim! Ne, ne, ajde, može i moj telefon. Zato što tu mi se poređuju snimci onako. Ali, ali kao da me ne vidi, da ti ja kaj da ne vidi. Ajde, ne vidiš mi, zapravo sam. A ja ću... Šta, ajde, kaže. Ja se tražim, ajde, snime. Ajde, pokaži kako majstor, to je zanimljivo. Nemate vidučke. Vidite stolar. Ja sam glavni danas za roštje. Ovo ide u sredinu. Znaš ti da imaš leva krila i desna? Mhm. Znaš, ko na vrata što ima levi striz i desni. Da. Znaš, ne, da. Da. Znaš kako sam shvatio? Kako? Počeo sam ja da ređem krila ovako, vidiš? Da. I sad ja hoću ovdje gore. Da. Ja kad okrenim, ovo nemaš, ovo. I onda sam morao, ovo je, vidiš, ovo ide kost tamo, da. A ova kost ide tamo. A da bi bila ova kost ovamo,
Ovo je levo. Smanjio sam ja malo ovo. Tako. Sad ovo malo se peče. Da. Kako se? Ko hoće da proba nek dođe. Sve mi je moje vinuške. Ma sad imam je nove. I vraćamo se nazad kod dolara. Da. Se snašao majstor sa viljuškama? Je. Pa ništa, evo ja kucam ove eksečiće ovde. Sad ću ih ukucam sve, onda ću lajsne da kucam, pa ćemo da vam snimimo nastavak kako budemo te lajsne radili. Sekli, da vam objasnimo kako se mena ta skila uzima i ostalo. Pa se vidimo u nastavku. Adios. Prestani da mi kradeš čekić, bre! Ostavi! Pa nađi svoj čekić! Služi da ti kažem, uzasi mi čekić! Evo ti čekić! E, to je moj čekić! Evo ti, daj to meni moj! To mi tata kupio! Daj mi taj moj čekić drugi! To mi tata, ovo je čekić od 70 dolara! Dobro, ti napiši tamo! Ovo je non stop! Ja da mi uzu čekić! Pa jesu! Sve džubre pokvore! Sine! Uzo mi čekić moj. Krcka. Ja čujem nešto, misle neko na krav tamo. Idemo da sečemo lajsne, ljudi. Pomozi Agi tati s ovim daščicama. Ne treba. Gore sam zakucao sve. Uzao sam svoj čekić nazad, sad ćemo sečemo lajsne ovde i ovaj da ih isečemo i da ih ukucamo. Moram da naučim bolje da snijam od ovog. Izmerio sam ovamo koliko treba lajsna, bude dugačka. 222 komada, bit će tamo dovoljno da sredimo to. Imamo tu ovaj cirkular, na njega ćemo i da sečemo. Tu. Evo, sečemo lajsne do 220, podimo oko 45 stepeni. Sad ćemo da ih krećemo. Izmerio sam ja jednu i drugu stranu. Sad sam za malo mogao da zeznam ovo.
Da, kad dvamo na desnu stranu, santimetar duže. Evo ti jedna gore stavi da vidiš, manja, veća. Ovo su male, ovo je jedino srednje. Ovo je jedino ide ovo. I ovo. Ništa, ja nosim lajsne, ih proverimo. Ne, nije uzao dolaze. Gde mi sad čekić moj? Tamo na radnom mestu, ti si lupo. Dobro, idemo. Imamo dve lajsne, jedna je desna, jedna ide ovde, tamo je malo duža, da pokrije ovaj gornji deo, nju ćemo staviti tu, tako, ova će da ide ovde, i ona je tamo malo duža, baš kako treba, nešto smeta, aha, imamo purpene, malo, tako, tako, i ovo će... Tamo za gore moći, dovoljno je dugačka. Ništa, sad ću ovo dukucam, pa se vidimo kad ih završim sve, da vidimo kako će da izgleda. Ćao, braću, evo, prva lajsna je postavljena. Ono što sam uradio pre nego što sam krenuo da kucam lajsne je to da sam izmerio od jedne tačke odavde na ovamo santimetar i po, da kad stavimo lajsnu, da ona bude... Svuda isto, ovaj, da nije ovde gore na ovamo puno, a dole na onamo. Idi nazad, mogu da vidim šta objašnjava. Da jedan kraj ne bude desno, a da ovaj bude previše levo. I stavili smo po 20 na levo i desno, da i levo i desno da bude zatvoreno. Sad kad budemo stavili ovu lajsnu ovde, ovako. Ovako, ja tačno imam obeleženo sve do dole dok na ta lajsna treba da dođe, kako bi bio preklop isti na obe strane. I onda na kraju ćemo gornju lajsnu da isečemo po meri koja bude trebalo. U međuvremenu šta, ajde čekamo kafu, a? Taman, zakucaš, kafa će već biti gotova. Dobro, eto malo ljudi da vide kako kucam eksinu. Inače ovako, zakucam jedan tu i onda isto takođe zakucam i na drugu stranu da ova lajsna lepo legne na obe strane da nema ovde rupa. Da bube ne ulaze unutra. Svrdljivi Martin ima ih mnogo. Takođe koristim ovaj čekić kao meric, ako sam zakucao tu dva, stavim čekić i onda pustim još jedno 5 cm i kucam ovako tu. Samo ću odmah dole da ukucam još jedan, da vidimo da to bude na meru. Evo, tu sam obeležio. Evo, snimi tu da vide ljudi. Tačka jedna ima. Evo, znači do te tačke treba da dođe drvo. Ovdje ima neka rupa, nešto. Samo da sudarim. Tako. Da sa tačkom.
Mogu. Ima. Ima. Mogu tu. Sada da doći. Tako. Dok ucam odmah dole, da slučajno nam ne pobegne nešto, pa da bude krivo. Lajsna tavan bila malo duža i dole lepo drži. Bukvalno dole ni ne mora da se kuca, mi ćemo da ukucamo. Treba dosta da se kuca, vidiš? Nije samo zakucaš. Koliko je? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, skoro 20 eksera ovdje kucava. Imamo i onaj pištolj, ono tiš tiš, ali uglavnom to smo kupili u Lidlu, Parkside, neka fora. Ono ukucaš 10 eksera i onda se pokvari, ispadno šafovi iz nje, i ispava šaf iz nje. Sad kad smo mi vratili, ono uopšte ne radi kako bi trebalo da radi, bolje da kucamo. Iskreno, još nisam koristio tu heftalicu koja normalno radi bez da zesa. Ništa, vidimo se u nastavku, kafati se. Rekli smo ljudi ovu lajšnu, 5 cm duže da bude. Da, slabo se vidi, ajde, zato što ne moraš tako tu blizu i iza. Normalno kad se vidi sve, neće ljudi da gledaju milimetri. A možda i oči. Pa ne, nego to je zanimljivo. Sad ovdje smo stavili levo da bude ravno i ovdje ćemo sada beležiti. Tu. I tu ćemo da sečemo. Inače imamo ključ od ove kuće, pa možemo da dođemo da radimo kad hoćemo. Ljudi nam veruju, pošteni smo, nismo lopovi i to. Pa s tim želim da kažem da... Šta je bilo? Pa s tim sam teo da kažem da, šta je bilo, Anika? Ništa! Pa šte žuriš? Da ja ću samo snimati. S tim sam teo da kažem, eto i kamera nije ni očišćena, ona filmmaker. S tim sam teo da kažem da imamo ključ i da radimo. Kao što bi rekao majstor Steva, slobodno nas možete pozvati za održavanje ili čuvanje kuće. Možemo svašta nešto raditi, imamo kombi. Tako da, eto, sečemo ovu lajsnu deo obeleženo i nastavljamo dalje. Ovo je moj kamerman, znači, ne znam šta se s njim dešava, ali ne može jednu operaciju da uradi normalno. Pa da brojiš? Da ti daš pare? Da. Pa neće me raditi. A ovo ću samo da završim ovde, brate. Pa ne boj se, rešimo. Ajde, rekao si da 3 dana, prošle mesec dana. Ovde počeo neki haos, neka gužva. Znači, rekao, dolazim sutra 100%, srećem penziju. Penziju sređujem. Kažem, sređujem penziju, treba da idem na komisiju. No dobro, kad ti dođeš da vidiš posao da... Vidi, sutra radim, prvo mogu da shvatim, ba šta da shvatim da se dogovorim kad ja imam ovdje još 2-3 dana da radim. Znaš? Pa dobro, ajde. Ajde, čim malo pa zasija sunce. 3 dana. Čim malo zasija sunce. Znaš? Kako nema? Da, samo lado, kiša, sneg i to. Dobro, ja to mogu da isečim, zalepim uveče kod mene i samo ja tebi dam i ti ušaš. Pa da. Dobro, ali javite kad završim posao. Evo ga, gotove su ove lajsne. Moram ovako ruku da držim da se vidi uopšte kad... A, vidi se. Lepo se vidi. Mnogo lepše izgleda ovako. Ovo je ovdje gotovo.
Vidimo šta ćemo dalje. U čekić. Vidimo šta je majstor radio. A šta treba Bore da sečeš, da središ? Aha, ono što si mu obećao. Mazi, ajde da nalazi, ode. Pare. Kapica. Krčka, malo je zagorelo, ali nije strašno, tamo je lepo, će budi lepo i ukusno, samo da vidite kako miriše, kad bi mogli da osetite tačnije. Sa drvetom, a? Vreme je užas. Što ne upališ tu svetlo gore, nema? Ima reflektor, da ja Cico, maco, evo ti roštilja malo krilca da popaš, Garfield. Garfield. Ja ne znam, više bi da se mazi nego da jede. No di je maco, no di je maco. To ti je rekla hvala, rekao hvala, da još. One kuće neću davati... Da, tu davit ću se. One kuće neću davati piletina da se ne udavi. Još je on štan. E, napolje šta sad radimo, sad ću vam pokažem. Ovde s polja. Moramo da zatvorimo ove rupe. Ove tu. Ove tu. Stavit ćemo još priprema da može da imamo mesta s ove strane da kucamo. Da možemo prići. Stavit ćemo još jednu pripremu kao što ima ovde. Evo vidite ovde priprema. Stavit ćemo još jednu. Pored nje. Stavit ćemo staklenu vunu i onda lamperiju. Počela je kiša baš. Ostao nam je ovaj prozor da rešimo slajsnama, što ćemo ju raditi. Vidite kako se to tu prostor ima. Ovdje smo dodatno purpenu morali da stavimo. Ovdje je majstor, što je bilo ovdje, ona rupa. Spojio je sa kajlama, sad ove kajle trebaju da se izvade sve i da stavimo lajsne, ali nemamo lajsne, više morat ćemo da sečemo. Malo je počela kišica da pada, ali nije strašno. Sad ne znam, ako izvadimo ove lajsne, moguće da će opet da ovo se sve iskrivi. A vidite ovaj zid kako je pobegao santimetar ovamo. Cigla otišla. Idemo napolje da pripremu radimo, da mi kažeš šta treba, a ja ću da uradim.
Da vide kakav sam majstor. Uzmiš jednu debljinu. Dobro. Ne samo one kocke. Dobro. I sečeš. Mhm. Staviš na onu i ukucaš. Dobro. Staviš. I onda staviš debljinu lamperi i lajsna da dođe malo uvučena, da se vidi ta lajsna. Čekaj, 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 nisam, razumeo sam te, stavim još jednu na ovu, ukucam. Uzmeš pripremu. Ukucam pripremu, isto tu da ima već, duplu stavim. Uzmeš jedno parče drveta 3 cm. Da. I staviš na onu pripremu. Da. I onda ukucaš pripremu, ne ukucaš kroz. I onda staviš debljinu lamperije i onda lajsna. Lajsna mora da se vidi. Dobro, znači idem na ovu pripremu, stavim dodatno 2-3 cm i onda pripremu. Razumeo sam. A neće biti to puno, 3 cm plus priprema, taman će da bude. I plus lamperija, 2... Sada ti je objasnio. Ajde. Evo. Da bude ova lamperija, kad ukucaš, da se vidi, suzit će se malo. Da. Znači... Malta ne da bude kao unutra. Tako je. Dobro, razumeo sam. Znači, ovo može da uđe odavde, razumeš, da je ova santimetar i po unutra. Dobro, da tako... Da dođe ona lajsna da dođe ovde. Dobro, moram sad da izmerim ovo, samo koliko treba tu da se doda. 4-5 santimetra da bude. To ste ovo, 3. Ovako staviš 3. Dođe priprema. Odmah sečem pripremu od 4 cm, ako imamo. Ma imaš tamo 3, staviš kao 2 pripreme. Tako je, 2 pripreme stavim. Jednu staviš do i joj zakucaš je. Ne razumeo sad? Razumem, ali bolje da isečemo onaj 4 cm pripremu. Ma nemoj da sečeš kad imam pripreme, samo staviš pripremu. Duplo da stavljam. Zakucaš lajsnu i ovo izvadiš. Aha. I između ima međuprostor. Kad bude međuprostor, staviš takve... Pa ti možeš, ili ti misliš da ću ja moći da izvadim posle to? Dobro, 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 ne... Kako da ne možeš izvadiš, brate, mi ne staviš ovo. Zakucaš ovo i ovo izvadiš. Dobro, dobro, dobro. To je samo da bi bude merica, znači to ni... Da, ja, i ako ostane, nema veze. Neće da smeta. Dobro. Dobro. Evo ti ovdje pripreme, vidi koliko ima, tamo je sečeno. A sve su različite debljine. A šta pa? Vidi, sve su različite debljine. Jel ova, vidi ovo. Širina, je li ovo širina? Je li ovo širina? Dobro, znači dve ovako, da, to je 4 cm. I onda ide, vidiš, i onda ide ne, ne, lamperija. Nađeš ovu pripremu i onda nađeš ovu debljinu. Ne brini se, razumeo sam sve. Ne, puštaj. Zapušaj. Puštaj. Veze što je jedna, možda malo šira, malo uža, razumeš? Ne, sve ću ja to lepo da sečem, da bude full.